Gospodine Aleksiću, sa vrha se sve bolje vidi. Dakle, Radnički svojim igrama zaslužio se naći tamo gde po vrednostima i treba da bude. Međutim, to jeste zadovoljstvo, ali je izazov i, ja bih rekao, novi zadatak. Jeste, mi smo otprilike ovakvu situaciju predvideli još pre možda dve nedelje, tri, kada sam rekao da tabela posle ovog kola može da bude i neka projekcija tabele posle, posle 15. odnosno pred zimsku pauzu. Ostalo je svim ekipama po dve utakmice kući, dve utakmice na strani, s obzirom da mi poslednju igramo kući i da posle ulazimo u lakši neki raspored. Ostaju nam na strani dva derbija. Dva derbija gde, kao i u svakom derbiju, gde su moguća sva tri rezultata, a gde je svaki povoljan rezultat više struko povoljniji s obzirom da se radi o, o konkurentima za, za taj vrh tabele. Po kvalitetu rekao bih da imamo čemu da se nadamo svakako u, u Trsteniku, jer to je ekipa koja se dugo ne menja, čije kvalitete otprilike znamo i mislim da ako uspemo da sprečimo to što je kod njih stvarno kvalitetno, ako uspemo da dobro pariramo u tim nekim elementima igre, imamo i tekako čemu da se nadamo. Tamo gde smo mi jaki, pokazuje se da oni nemaju baš neka dobra rešenja, međutim, podsjetit ću da je trenutno ekipu koja je nama za petama Dinamo Vranje, da je dole poražen visokim rezultatom, tako da je ekipa koja svakako, ako joj se to dozvoli, i tekako zna da bude, da bude vrlo, vrlo neprijatna. Tradicija kaže da Radnički igra teško tamo, jeste neke utakmice dobro prošao, ali je tamo uvek teško jer i tehnički uslovi nisu bog zna kakvi. Upravo tako, prvo što je to, nisu uslovi kao na mnogim terenima ovde, to je možda neki ambijent koji može da, da malo skine neko nadahnuće kod ekipe. Druga stvar što je domaćin se vrlo dobro prilagođava svemu tome, stil igre mu je upravo takav kakav i treba da bude za, za te uslove u kojima se igra, međutim probat ćemo da i mi upravo na takav jedan način se prilagodimo, da postavku ekipe napravimo tako da bude upravo za takve uslove i da ćemo, da ćemo moći dobro da prođemo u jednoj strpljivoj igri, u jednoj igri u nekom ritmu kakav ne odgovara domaćinu, na način kakav njima ne odgovara i kažem, ako to bude krenulo na našu stranu, nadamo se pomoćno, povoljnom rezultatu. I da se našalim, ako u drugom poluvremenu budemo igrali niz Brdo. Da, da, ima, ima toga i tamo, ali kažem, Radničko nije prvi put da, da igra tamo. Bilo je tamo prilika i pod mojim vodstvom, jedan put smo bili na pragu osvajanja bodova, međutim, eto, ima različitih utakmica, ima različitih situacija, mislim da je došlo vreme da Radnički pokaže snagu i u jednoj takvoj utakmici. Ristov ne trenira? Ristov je imao povredu jednu čitave nedelje, danas je prvi put izašao na teren, on ima i parne žute kartone, tako da ćemo razmisliti o tome da ovo bude utakmica u kojoj će odraditi te kartone, parne kartone nam ima Spasić, on sigurno igra dole, on će odraditi sljedeću utakmicu na našem terenu. Uglavnom to je to, imamo ponovo uz neke mladiće, ponovo jednu, jednu finu ekipu od tih 18 igrača koji putuju i svako će verovatno biti, odnosno mnogi će biti u prilici da daju svoj doprinos kao što su i do sada.